i to treba odmah da se razjasni. Kada govorimo o poslovnom aspektu, tu se isključuju emocije. Vi ste ovde došli da radite i da zaradite ozbiljan novac. Novac koji ne bi mogao da se zaradi napolju tako brzo i na takav način. I sad sam ozbiljna. Dakle, niti vas ovde neko bije, niti vama neko ovde prijeti, niti vas ovde je neko juče ili u poslednje dva dana maltretirao. Dakle, ja to znam pouzdano. I stojim iz ovih svojih reči, niko mi trenutno to ne govori na bubicu, ovom pričam iz svoje glave. Prema tome, dajte ljudi da pravimo dobre emisije, manite se ćorava posla, da radimo dobre emisije i da pravimo program kakav valja. Ali možemo mi to da uradimo od večeras? Možemo. Jel možemo ili ne možemo? Hoću da vas čujem. Možemo da možemo. E, bravo Jovana. U skladu sa tim, idemo da predstavimo goste večeras. Mislim, vi znate da sam ja objektivna. Ja prvo da vidim nešto, neku nepravilnost, ja ću to da kažem u emisiji. I ne može niko da me zadrži. Ćao ljudi, evo čuli ste ono o čemu sam pričao juče u mom klipu, znači jeste i Jovana rekla da bi ona prva prijavila sve nepravilnosti kada bi ih primetila na Happy televiziji, pa evo ovako javno pitanje, pošto znam da svi oni prate i svi znaju šta ja pričam i šta izbacujem na YouTube-u, evo Jovana zašto ne kažeš? Zašto ne govoriš o tim nepravilnostima i zašto ih ne iznosiš javno, pošto ovo što je sada rekla, ovo što ste vidjeli, to je apsolutna laž, da ona kada bi znala za neke nepravilnosti, ona bi rekla i niko ne bi mogao da je spreči, to je apsolutna laž, upućena je naravno u sve što se dešava tamo, čim vodi ovaj emisiju Upoznajte parove i ne znam da li vodi još neku emisiju, znam da vodi jutarnji program, za Upoznajte parove to evo, vidi se iz isečka koji sam stavio, zašto ne kaže šta se tamo dešava, nego ćuti, barem neka ćuti i za ovo nem da ne priča, mislim smešno je da priča o tome, jer ljudi su već provalili o čemu se radi, pa po samoj gledanosti njihovoj sada se vidi da su pukli kao zvečke, da su ljudi shvatili da ništa od onoga što sam govorio mesecima nije izmišljeno, da je sve apsolutna istina. Juče sam na YouTube-u, izašlo mi je Upoznajte parove, mislim Mili je bio gost i ne znam ko, još neke, jedna gospođa i jedan čovek sa gitarom, to sam premotavao onako da vidimo čemu se radi tamo, ma mislim prvo što su svi učesnici toliko smoreni, pukli su, mislim nema tu više ništa, mogu oni da sad pokušavaju da dignu program i sve to, toga nema ništa, oni su, pogotovo ovo kad se desilo s ovim izlaženjem učesnika, potvrdilo se sve što sam rekao, tako da ljudi su shvatili, niko više to i, ne niko, ali dosta ljudi je prestalo da ih gleda. Plus što dosta ljudi koji ih je pratilo ih je zbog ovih učesnika koji su izašli, kako su oni izašli, prestali su da ih gledaju zbog toga i zbog svega ovoga što sam pričao, jer se ispostavilo da nije laž ništa, već da je sve istina. Da odgovorim i na neke vaše komentare koje ste mi ostavili ispod mojih klipova. Neko mi je napisao da, pitao zašto ne želim da kažem nešto vezano za ceduljicu što je voditeljka dala Mladenu. Ne znam šta bi tu rekao kad je sve jasno, dala mu je ceduljicu, kako oni kažu, gde je pisalo da se vratila bivša producentkinja Silvana. Zbog toga su oni svi rešili da izađu, ne znam šta imam tu da kažem kad sve znate, sve ste videli, ne znam što bi ja pričao nešto vezano za to. Vidim da mi dosta ljudi šalje slike sa gde su Mladen i ta devojka. Pa ako su se zaljubili, ako im je lepo, mislim, ne vidim šta je tu sporno i šta imam ja da komentarišem njihovu vezu ili bilo što, pa ako je njima lepo, ako je njima super, nek su srećni i neka budu što duže zajedno. Sad, da li su oni smeli da ulaze u bilo kakve odnose dok je on bio učesnik realitija, a ona voditeljka, to je nešto drugo. Ali to nije moje da ja sudim o tome, jer to nije moja firma, pa da sad ja nekog osuđujem što je ušao u neke odnose sa učesnikom realitija, šta, mislim, to opet manje više svi znate da se to dešavalo i ranije, da učesnik ili učesnica realitija imaju te, da kažem, odnose nedozvoljene sa nekim iz produkcije, uopšte iz Happy televizije, tako da to ništa nije novo. Ako im je lepo, neka budu zajedno i to je to. Dosta ljudi postavlja pitanja vezano za ono što sam već pričao,
Zašto ne pričam o nameštenim pobedama, zašto ne pričam o prevari što se tiče glasanja. Ljudi, sve sam to pričao, samo kažem vratite ako vam nije teško, da se ne bih ponavljao zbog ovih ljudi što su tu od početka, od kad sam krenuo ovo da pričam, zbog njih da se ne bih ponavljao, vi koji ste se kasnije uključili u celu ovu priču i subscribe-ovali se na moj kanal, samo vratite moje snimke od pre 3 meseca, 4 meseca, 2 meseca i čućete sve to, i za nameštene pobede, i za glasanje koje je lažno, i za mnoge stvari koje mi postavljate pitanje, a ja sam o tome pričao. Nema potrebe da se ponavljam što se tiče toga, imate i mnogo učesnica koje su rekle za moj kanal šta su imale, to vam savjetujem da pogledate. Imate organizatora koji je pričao za moj kanal i to vam savjetujem da pogledate, da čujete šta je dečko rekao. Neko mi je ostavio komentar, da kažem javno, o kojoj se apoteci radi, koja daje lekove bez recepta, to ću reći ako me budu pozvali nadležni organi za to. I to je, opet kažem, reč organizatora koji je išao tamo po lekove, koji tvrdi da nikad u životu recept nije odneo, to imam snimljeno na mom telefonu gde se jasno čuje kad organizator priča sa mnom, kako je uzimao lekove, na koji način, kako se zove apoteka, gde se nalazi apoteka. Ja sam rekao već da se nalazi na Novom Beogradu. Ako neko zna, slobodno možda napiše o kojoj se apoteci radi. Ali kažem, o tome ću pričati ako me budu pozvali nadležni organi. Ovako, neke stvari ne mogu da iznosim. Neke stvari ostaju sa strane dok ne dođe do onoga da treba da se iznese. Koja je to apoteka, isto kao što ima dosta snimaka koje ne mogu da objavljujem, koje ću objaviti naknadno, kao što sam obećao, bit će objavljeni kada, to opet kažem, ne zavisi od mene, već kad mi bude bilo rečeno od strane ljudi koji se bave pravom u našoj zemlji, kada mi bude gospodin koji je zadužen za celokupan slučaj rekao da mogu da objavim, ja ću objaviti, nikakav problem nije, ali on mi je rekao da ne objavljujem dalje, jer se verovatno koristiti sad ne znam, tamo na sudu, pa da to ne izlazi u javnost dok se ne završi sve što treba se završi. Tako da to što se tiče apoteke ne mogu još uvek da iznesem. Kažem, slobodno može da kontaktira policija bilo ko, njima ću reći, pustiti im da čuju šta kaže organizator, kako, gde, na koji način su uzimali te lekove iz te apoteke, ali za YouTube još uvek nije. Tako da, eto, to bi poručio tim ljudima koji su se kasnije uključili, samo vratite malo snimke i čućete sve ono što vas interesuje, da se ne ponavljam, opet kažem, zbog ljudi koji me prate od početka, malo bez veze da sad pričam opet iste stvari, a oni su to čuli pred 3 meseca, da sam već rekao. Imate, kažem, svedočenja učesnica na mom kanalu, čućete sve šta one kažu, da ne bude da samo ja pričam, evo one, njih oslušajte, pa ćete čuti šta kažu, isto što se tiče nameštanja pobede i što se tiče tih terapija i što se tiče glasanja i svega. Tako da ne bih da ponavljam tu priču, pošto sam ispričao mnogo puta i potvrdili su je učesnice koje su za moj kanal govorile u vezi parova. Tako da vidio sam i negde komentar da neko je napisao da je Gastus bio u dogovoru sa mnom, pa je to uradio niko od učesnika koji je bio u 9. sezoni, ni u kakvom dogovoru nije bio sa mnom. Čak sam i od nekih koji su učestvovali tamo i izigran na neki način, da kažem, neki su rekli da me ne poznaju, neki su rekli da ne bi ušli pa su ušli, tako da ali kažem, neću se bavim time. Juče sam se i čuo sa jednim bivšim učesnikom, pozvao me da se uključim u njegovo gostovanje na jednom kanalu. Nisam mogao, kasno mi je javio, posle sam pogledao o kom se YouTube kanalu radi. Bio je gost tamo, pogledao sam i otvaranje te televizije, oni to nazivaju televizijom. Pogledao sam, ima snimak i otvaranja te televizije, to ja sam tamo vidio neke ljude za koje smatram da su isto učestvovali u nekim nedelima u parovima, tako da ne bih se ni uključio iskreno u program. Nemam ništa protiv tog YouTube kanala, nek uspe, nek ima što više pratioca, ali jednostavno ne želim da učestvujem u celoj toj priči, gde su ljudi koji su
bili deo nečega i sad odjednom čas su tamo, čas su ovamo. Jednostavno, eto. Neću da uopšte da imenujem niti koji me učesnik zvao, niti bilo šta. Odslušao sam, nisam ceo njegov taj intervju odslušao, premotavao sam ga, onako rekao je dosta stvari koje je trebao da kaže. Ne znam samo zašto je ulazio uopšte u devetu sezonu, ali dobro, to je već njihovo pravo i ne razumijem u principu ljude koji kažu da nikad ne bi ušli više pa opet uđu, ali dobro, to je sve njihovo. Tako da, eto, to bi bilo to, ne bih više da vas davim. Video sam da je projekat Parovi pred pucanje, bukvalno da im je program u katastrofalnom stanju. Učesnici su toliko smoreni, sjebani, da ono, nema ništa od toga, to će pući vrlo brzo. Ima tu i nekih priča za učesnicu jednu koja je odjednom nestala, bila je bolesna. Za jednog gospodina isto koji je odjednom nestao iz Parova. Čuli ste priču da su tamo manje više bili zaraženi, nisu svi, ali neki učesnici su bili zakačili tu koronu, pa je ta učesnica sad ceca, koliko su mi rekli, ne znam ni ko je to, odjednom je nema u programu, moguće da je se stanje pogoršalo, pa je zato izašla. Isto i za nekog tog starijeg čovjeka, Vuk neki, ne znam, i on je samo nestao, moguće da je i on bolestan, da se nešto desilo, ne znam stvarno, nisam pratio. Ne znam stvarno ni ko su ti ljudi, ni ta ceca, ne znam, stvarno nemam pojma ko je ta devojka, ali koliko mi pišu, kažu da je bila bolesna, pa je sad odjednom nema. Moguće da se stanje pogoršalo i da nije dobro, pa je zato izašla. Čak i bolje što je izašla nego da je ostala tamo. Ništa ljudi, hvala vam što komentarišete, što gledate moje klipove, što ih delite. Ako imate neko pitanje, slobodno dole u komentarima ostavite, odgovorit ću. Naravno, koji do sada, na pitanje na koje nisam odgovorio, na koje ja sam nema potrebe da odgovaram, kažem samo malo, pregledajte moje videoklipove, vi koji ste se kasnije uključili, imate klipove od pre 4 mjeseca, pa ćete dobiti odgovore na vaša pitanja. U tim klipovima je odgovoreno bukvalno na sve što ima, sad što mi ljudi postavljaju ta pitanja, već kažem, pričao sam mnogo puta i ja i učesnice, tako da ne bih da se ponavljam, vratite samo snimke od pre 3 mjeseca i dobit ćete odgovor na vaše pitanje. Ako imate nešto novo da pitate, slobodno kažem u komentaru ostavite, svakome ću rado odgovoriti. Ništa, kažem, to bi bilo to. Vidimo se u nekom narednom klipu. Hvala vam još jednom što mi šaljete svi poruke, inbox, Instagram. Hvala, koliko stižem da odgovorim, izvinjavam se ako nekome ne odgovorim, jer non stop stižu poruke, ne mogu ni da stignem svakome da odgovorim, koliko stignem, ja odgovorim. Ništa ljudi, pozdravljam vas, pa se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao ljudi.